jebem ti. I kažem ti, stvarno mi je dosta više kašnjenja tog dođeš. 25 godina ja slušam izgovore, ja slušam izvinjenja. Ne, vidi, sad je pretjerano. Pa jel ti misliš da ja ne bi znao to da rešim? Jel? Pa najlakše to rešiti. Ali mi žao. Pa žao mi te Smiljke. To je jedna fina, dobra žena. Žao mi tog tasta. Retko pošten gospodin. Na kraju krajeva i te dece Boškić. I njih mi je žao. Milica ta mala, fantastično dete. Ova dvojica, ne, to su dripci. To su dripci kad ti ja kažem. Jedan kroz jedan potpisano. Jer ajde mi molim te objasni, oni su rođeni u Novom Sadu, u Betaniji, čoveče. Oni pričaju ko juče da su sišli iz planine, smurtenice da su se skotrljali, tako oni razgovaraju. Pa taj mali jedan, 9 godina imao, sećam se kao danas da je bilo. Ja odem slučajno na vašar i on me zove na njegov rođendan, vraćam se ja s vašara, oj se odatim da uzmem nešto, uzmem za 10 evra njemu, pokloni meni šešir. Ja donesem sve lepo zapakovano gospodski, ja predam. On otvorio pa čupa ono, pa kad je vidio, kaže on, ja ne voli to zeleno. Tako on meni to kaže, Boškić. Zdravo, Đoko. Zdravo, Dragane. E, ne moš, čovječe, dragi da si ptica, tačno ne moš tići na vrijeme. Čovječe, ja krenuo jutros, evo ti od komšije Bore, ona mala, vratila se iz Francuske, razumije, ja komšiju Boru ne volim. Ali to on moj djete, stvarno fin, ona što je pisac, pa ti čitaš njene knjige, znaš. Ona, čovječe, sjetila se moje Milce i donila je čokoladicu neku francusku, pa ja ništa ljepše u životu nisam pojel. To ti je, kako da ti kažem, tvrdo onako izvana, a unutra ti je meko, topi se, uzma kod djevojačka duša meko. A ja ti imam takav organizam, meni ti se odmah prijede, poslije je slatkog slanu, jebi ga. I eto, to meni dođe stalo tako da... Govno jedno malo, ne. Za ovih 30 godina, ako ga ne zadavim ja, neće niko. Evo ti, sad nema, a ja znam ko je uzeo. Evo. I sad ja moram kod Ildike poslanu da idem, a ne ovaj razvoj. Zdravo, draga. Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? 5 minuta on ne može u kancelariji da sastavi. Ne može! Ne može, to je priroda, to su geni. Ne može. On kad bi sada sabrao, on 30 godina radio. Sada kad bi sabrao, za njegovih 30 godina, koliko on proveo u ovoj stolici? Pa njemu treba još 25 godina do penzije. Pa ne bi do sata dobacio onog što se deli za prvi oni 10 godini vade. Pa nema šanse. Ma ne, ja sam znao čim sam ga prvi put ugledao. Ja sam znao da nešto ne valja. To je ko surdača. To su repovi. To su brčine neke. To su bele čarape na njemu. To je Kragnado vakcine. To su one uskakuše crne. Katastrofa! Dodele ga meni za vozača, meni i Marjanoviću. Ja kad sam prvi put kad sam ga vidio, idemo kažem, slušaj, je li auto spreman? Kaže, jeste. Evo ovako ćemo. Idemo u lov, Marjanović i ja. U Gajdobru u lov. Jesi čuo? Kaže, jesam. Dobro, spremi se. Prvo ćemo, kažem, ja njemu svratiti u Silbaš. Zašto? Odmah on postavlja neka pitanja, odmah on mene... Pa treba, kažemo, da pokupimo Marjanovića, ima tamo jednu... To je mađarska vižlja. Divan, fantastičan pas boje čokolade. I nešto meni za piliće, nije ni bitno, da pokupimo. I onda ćemo tamo doručkovati i sutra nastavljamo put. Ja s Marjanovićem ukrštene reči i one male što su izlazile. Ja tu nešto se zapričao kad ja kažem, pa da mi idemo, pa Silbaš, levo Silbaš, kaže on, znam ka... Otera on, kaže, stigli smo. Pogledam ja Maglić. Šta je sad? Kaže, samo nešto da je... Izlazi neki njegov rođak, 2 polutke nosi. Da, Boškić, 2. Kaže, jedna za Dragana, jedna za njegovog direktora. Izljubiše se oni. A ja? Šta, ja ne jedem meso? Šta? Ja ne jedem meso, jel? Pa nećemo tako. Pa sad ćemo videti. Kad odem u Gajdobru, kad ja napunim pušku, kad ja ubijemo 400 kilo vepra... Malim... Glavni arhivator Čvarkev Đirđep. Radimo, direktore moj. Da, dobri moj. Da, jeste. I ovo jeste. Evo, da, nama kakvi, nije mi ništa problem. Ma, ne brinite ništa. Nemojte zube prati. Vešite, rumena. Rumena moja bela. Zdravo, Đok. Zdravo, Dragane. Eto vidiš. Eto ti je rukovodilac.
To ti je šef što on govori. Ma ne, da ti ja kažem nešto, Bočkić. Pa on za ovih 30 nešto godina, kad ti sabrao koliko je on sjedio u ovoj stolici, pa on imao još 25 godina do penzije, ne bi sad onaj dobio ni vadu. Pa znam ja, pa sjećam se njega kad sam ja došao prvi put, jer ja sam bio, da ti kažem, moj prvi posao, ja sam došao da budem vozač Marijanoviću i njemu. Ja, čim sam njega vidio, znao sam koliko je sati. On onako sjedi, brate mili, ricast, onako vrđava, sitna kovrđa, valjda pa pilot ne stavljao. Šta ja znam, ulje, kariran neki sako, neka rolka u vrat, razumiješ ti mene? Ono mu izvirlo ko kornjača, crna ona rolka. Veli on meni, pripremi auto. Kažem ja njem, pa pripremljen auto. Kaže on meni, idemo u Gajdovru, lov sa direktorom Marijanovićem. Pa ja rekao, znam, ispunio sam nalog. Razumiješ ti kako on mene provocira, ja profesionalac. Razumiješ šta on meni radi? Kaže, svratit ćemo mi u Maglić, kaže da tamo ima Marijanovićev ker za lov. Pa to je divna jedna mađarska vižlja, boje čokolade, divan jedan ker. I kaže, tu ćemo dočkovac i pravac Gajdovra. Kažem ja, dobro, jes zapamtio. Gdje sam ja zapamtio? Pa ja znam taj put, ja ga imam u glavi i sad ja vozim, nje dvojice iza nešto pričaju šta ja znam i kaže on meni skreni lijevo. Pa ja se mislim kud lijevo, ja znam put, razumiješ ti mene? I odjednom mi u Silbašu. U Silbašu, čuje, veli se Maglić, a poslije ja kriv, razumiješ ti mi? Izlazi neki njegov, otkud ja znam šta je, vuče dvije politike, vidim ja da je svježe zaklano prase, razumiješ ti mene? I daje ovom drugom, izljubiše se oni, vidim ja kako se to radi moj Bočkić. Kakva je situacija od početka u firmi, ja to vidim. E, onda sam sebi rekao, dobro, ricasti, dobro, drago će sebi lijepo u lovu loviti veprinu od 400 kila u Gajdobri. Ljubre, pokvareno, moralni pigmej, onaj najgore vrste. Šta je tebi Auto sad? Limar, šta je bio u servisu? Šta ti je čovjek? Beni šta je? Pitaj svog mladog prijatelja koji sedi. Pitaj svog mladog prijatelja šta mi je. Kaže mi Dobrosavljev. Kaže sve mora biti skendirano i do kraja kvartalno prebačeno u računalo. Kaže on to meni. Jer naši, kaže, moraju korisnici da imaju pristup tim, da kažem, fajlovima i arhivima. Pa šta ti to meni govoriš, Dobrosavljev? Pa nije naš korisnik, dečko. Naši korisnici su jednom nogom u grobu. Ko se još žali jeboga tipa? Ne koriste oni kompjuter. Ne mora biti. Znači, mora sve ko mladi, jel? Da! Znači, kodas, pa naš što ti kažeš, pa naš ih će polaći, samo što nije. Ne, mladi su ti najveća govna. Naj... Ja ti to kažem, ja znam. Jer, pa njima, to je samo da se bleji, da se kucka, izvinite. To je samo da se bleji, da se kucka, razumiješ ti mene? Jer šta je tu? Ja imam njih dvojicu. Oni izađu u grad. Naprimjer, evo, uzmimo primjer jedan, iskuće moje. Oni izađu u grad u neki klub na pjesmu. I sad su oni na pjesmi. I tamo se svi slikaju telefonima. Vrati se kući, upali kompjuter i on gura to što je slikao u kompjuter i onda gleda. Eto, je li to normalno, recite? Pa nije normalno, pa šta je, pa jel mi to treba da radimo? Pa treba svaku stranku, pitaj ga, treba svaku stranku da slikam? Pa da stavljam njenu sliku u kompjuter, pa to treba, pa šta je ovo? DDR? Pa ćemo miris da im uzimamo, hoćemo miris da im uzimamo, hoćemo to da radimo. A šta je on od jutro su uradio? Ništa. Ništa. Skrštene ruke koji svaki dan. Đoko, on od jutro nije progovorio jedne. Ma jačka, pa nećemo mi stati na zelenu nogu nikakvu. Ma ovu ne, je ne, onu ne. Dok su mladi tu. Ma ne, ne. To je društvo, lako ćemo. Znam. Ja ne mogu, od, ne, ne mogu ni slušati, ne gledam. Ja odo. Di ćeš ti? Sedi dole kad ti govorim. Ima da sediš, ima da čekaš. Pa valjda postoje prioriteti. Pa jel, baba moja mora da ide u pokrajinsku bolnicu, moram da je vodim 14. put, pa dobro, idemo zajedno. Ma šta zajedno? Treba da dođe papir od direktora Dobrosavljeva. Ima da sačekaš da dođe, pa da zavedeš delovodnik, pa onda možeš da ideš. E tako. Osta mi je više svih. Eto, jel vidiš? E, to ti je vajni rukovodilac, šef. Kad god treba da se primi metak, njega nema, nego je tu drago da sačeka, da primi ovo, da primi ono. E, takva ti je situacija, moj Bočkić. Vidiš ti to... I tako. Ti mladci. A voliš ti kao bojice, a? Aj, ne bilo ti zapoveđeno, aj ti sačekaj taj papir, ja odo, brate mili, moram milci moju tek uzeti, ova radnula iz Otova, ubi mi dijete čovječe, dragi, samo joj ono škara i ne daj joj, razumiješ ti.